U dolinu se na stanicu dao. I u ogradu. Ovdje je bilo ravne, a obala buka. Bosanci i Bašmanj se valjaju po maloj obali. Eto i Dragan je dječko sjedio, što kliznuo se, pa što sada? A Bože, pomozi, da. Pa pa to, mislim, to je glupost pričat neku. I stole prije dvije, tri godine, kad je pao po sebiesta, kad je znamo trojno. Neprijatno, da. Pa je, malo je neprijatno, od Bože moj, sada ja. Pravo, koga neko bače, pa ga je rok, ono, on već pivo. Samo drobiš, jede, pobi, ti, vola stoji. Mislim, što tebi bi ovdje na ovaj šomak na vas. Ide, Milenko, sad ti ne, ti neće da to. Iza brda je tako kao usta. Tu, ja mislim prije. Pa i po groblja. Ima jedno groblje na globu, a ima iznad ove vrtove za globu na gore. Pa ti vidi, je već god naši krstare, ovdje su nam i gori još. Da, da, upa u jelikama. Da, da, to je kao usta. Da, da, da. Da, da, da.